Čekajte, vi ste išli za mleko. Pa ovdje je skuplje mleko. U Pirotu i u Tinji. A ista proizvodnja. Ali ne mogu da razumem. Pa dobro, mora i ona stavi maržu. Znači, i u selima kupujete mleko, pa nemate li vaš? Pa imamo. Nije da nemamo. Ima domaće, ima, ali ne smeju da ga prodaju zato što onda što kupuju, masnoća se kupio. Ono. Aha. Masna jedinica neka i ljudi ne prodaju celo mleko. Nego predaju... Predaju na mlekari i tako, ali... Ja kažem, koliko... ipak bolje da prodaju kad nekom treba, nego da čekaju neko... Koliko ga tamo daju za 60-70 dinara mozak po kilo, a ovdje 100 dinara bolje da proda nego, ali neće niko da proda. I vi ste sad išli autobusom? Da, samo zbog mleka sam. Mleko, za djecu? Pa da.